Ljudi moji, ja, eto, sinoć objavila sam video. Meni, što je u mislima, ja to kažem. Ja sam uvijek rekla ono što mislim i ono što je istina. Da izmišljam neke glupe stvari, zaista mi nije, jer ovaj kanal, ponavljam, nije monetizovan. A kad god je tamo humanitarac snimao Milku, ja sam normalno demantovala prvo što sam dala moje obećanje jednoj devojci. Drugo, što sam to ispunila, znači kad nešto kažem, ja ću to uraditi. Nema mnogo da se priča, ljudi moji. Ali evo, Boga mi, tri lajva su se napravila od kad više nema Milke. I ovaj, upravo, baš tamo u lajvu, Šljivić kaže, neko mi želi da odem za Milkom, ali pošto Tajo i ljubavnik, pa nije meni Điđi ljubavnik, klošaru jedan, ja sam s njim 24 godine skoro. Stariji od mene, kaže, na njih je red. Ne, Šljiviću, ne razumeš ti. Ni moj Tajo, ni moj partner nisu iskorištavali bolesne stare ljude. Moj partner sve što ima, a ima i više nego što mu treba, zaradio je svojim rukama. Drugo, moj otac je bolestan, ima sklerozu multiplu, ali mi se ne bojimo smrti. Kad ti je duša čista, a znaš da jednog dana svako od nas mora otići gore. Nema straha. Nema straha ni od smrti, ni od onog što nas čeka posle smrti, Šljiviću. Svataš? A to što ti ja želim, bud siguran, to će biti. To će biti. A ne što ja želim, ne? Ne što neko drugi želi. Nego što si ti takva osoba, ispunjena mržnjom, da ti upravo danas pričaš, umrla je žena, tako je umrla, neko je tražio slike. Koji je to youtuber koji... I da je pustio snimak taj youtuber, bio bi izbrisan odmah snimak. I kaži ti meni, koja je razlika da se pusti snimak ili ti reč po reč da opisuješ kako su našli jadnu Milku? Pa što nisi opisao kako su našli Katu, majke ti? Što nisi to opisao? Ilija Šljivić nije u nikakvom srodstvu bio sa Milkom Perić. Nikomu nije dao dozvolu, nego on sam sebi da snima tu ženu. Zatim pričaš da su je neki snimali radi šprdnje, kako ti kažeš, i radi kanala. Pa ti si dao Darku da je snima, da mu podigne kanal. Isto tako i Tadeju. Ti se prvi sprdo sa Milkom na Udbini. Ti si je prvi snimo i gasio ton kad ona počne da priča kako ona želi. Ja ne vidim razlog da bilo ko veruje u ono što nije istina, a svi imate oči i uši, brate. Pa evo, meni sinoć je neka sa nekog nicknamea pisala, kaže, pusti ono što da čitaju ljudi što ja pišem. Pa neću da pustim, ti nisi vrijedna ovog kanala. Ovo je moj kanal, ja odlučujem ko će da sluša, ko neće da sluša, jer meni ne trebaju pratioci, ko sme da piše, ko ne sme da piše. Znači, ovo nije kanal kao Surov život, ne? Ime kanala Surov život, a ništa surovnije od vlasnika tog kanala na ovom svijetu nema. Ovo nije kanal gdje ti možeš doći da pišeš šta ti želiš, ti koja si uživala gledajući tu jadnu staricu. Ovo nije kanal gdje su se skupljale donacije i pare, gdje se kupuju kuće, gdje se traži novac. Ovo je kanal za moje prijatelje i za mene. Do danas sam ga vodila iz čistog razloga da demantujem onom tamo humanitarcu. I uvek sam bila u pravu. Od juče više nema Milke. To je objavio i YouTube. Otiđite na YouTube, vidjet ćete. Milka Perić, kako je preminula, kad je preminula, kad će biti sahrana. Sve to možete vi naći. A odakle da ja sad otvorim video pa da vam objašnjavam kako je nađena Milka. E to je zaista glupost. To je najveća glupost. Hajde objasni kako su našli Katu. Pričate o Milki zato što ste je nazvali vi glavnom atrakcijom Udbine. Milka je prvo bila osoba kao što smo svi mi. Nikakva atrakcija ona nije. Koja je to atrakcija Udbine koja živi u praktički u zidini, gdje nema ništa?
koju atrakciju Udbine ideš da snimaš ti i gasiš ton kad ona hoće da kaže ono što hoće. Ja nisam još ni jednom vidjela ni jedan snimak da ona ne počne da psuje na tvom kanalu. Vidjeli smo kako joj tamo šalju buce. Haj mi objasni, humanitarac, s ovoliko naroda koji nema šta da obuče. Znači, ja samu sebe proglasim humanom osobom. Onda je moja dužnost da ja pomognem tim ljudima koji tamo žive, a ne da guram 50 jakni, 50 buca i da odem da je snimim kad pijem kafu. Kako je nisi snimao zbog rasta kanala? Pa uvek kad ti padne, padne broj gledanosti, ti odeš da snimiš Milku. Koga ćeš sada snimaš? I kao što sam rekla sinoć, o Milki će da se priča i nakon njene smrti. I eto, ti ćeš biti jedan od njih koji će da priča svaki put kad ti opadne gledanost, ti ćeš da pričaš o Milki. Znači, ti koji joj nisi niko i ništa, ti koji uopšte se nisi brinuo o njoj, općina plaća sahranu. Pa ti, da si je toliko voleo, ti i ti tvoji huligani tamo što ste je snimali, što ste je pratili, pa vi bi joj sami, vi bi sami rekli, nećemo pare od općine. Evo mi ćemo da joj platimo sahranu kao što dolikuje. Ne? Pa gde ste mangupi? Nego upališ kameru i pričaš ti kako je Milka izdahnula. Ja mislim, nema smisla. Nema smisla. Ali to je za vas normalno. Pa sad lijepo stavite jedan po jedan, stante u red, opiši nam kako je Kata izdahnula. Nek nam neko tamo drugi od tih tvojih prijatelja opiše kako je njegova neka mati, otac, ne znam, bilo ko izdahnuo. Da i mi isto se naslušamo nešto, nečeg zanimljivog. A ovako, nam ništa nije zanimljivo. I džabe ti prijetnja, Šljiviću. Ja sam uvek ovdje prava, znaš, za razliku od tebe, što ti pokazuješ tu ruku gdje su je ušili. Ko ti je to ušio, čovječe? To ušili ste kao što šiju svinju, Božom prosti. Idi bre, menjaj to. Ti, znači, staneš i ti vičeš, Tajo i Ljubavnik su stariji. Jesu, Šljiviću, stariji. Ali je razlika što su bolji ljudi, shvataš. Na ovom svetu koliko roditelja baci decu. Ko će? Ko će? Malo njih te uzme i odgaji. Nema straha. Ja sam uvijek rekla, nemoj da se bojite smrti. Nemoj da idete da se molite. Jer kad odete vi se molite, daj mi Bože, pomozi mi. Zahvalite se za ono što imate. Ne bojte se ako niste grešili. Džaba vam molitva, džaba vam sve ostalo ako ste vi grešnici. A to si dobro protumačio, Šljiviću, ja se nadam. Da ovaj, s obzirom da na YouTube-u piše, kaže u četvrtak, on kaže u sredu, eto, imaš slobodno mjesto, pa mislim, kao što se kaže, bujrum, ne? Tako da, ja ti to želim. Ja znam da će se to desiti, Šljivić. Ja sam pre godinu dana rekla, Milka neće dugo, Milka nije dobro, vidlo se po njoj. I eto, čoveče, red je da odu oni najgori, a ne oni dobri. Mislim, Milka, možemo reći da nam je žao, ali ti ga ono baš, ono ga baš odugovlačiš, te ćeš da snimiš sahranu, te ćeš da snimiš posle sahrane, te ćeš da intervjušiš, kao se kaže u našem jeziku, Jelicu. Pa ko ste vi bili toj Milki? Da je razvlačite i nakon smrti. Kaže, Milka počivala u miru. Pa da ste da objaviš to, Milka počivala u miru. Eno ti primjer tamo kod onog Lokija. Objavio Milkinu fotografiju. Minut. Da je umrla Milka. A mislim, gospodin za tebe. Ali ti hoćeš da ga dostigneš. Jer ti je malo tih pratitelja. Svataš. Koji ste pratili više od polovine zbog Milke. I ti ćeš i dalje pričaš o Milki, Šljiviću. I dalje, i dalje, i dalje, i dalje, samo zbog tog tvog kanala. Ja sam rekla juče, najvažniji je prvi moment, kad ti čuješ da ti je draga osoba, da je više nema, ti staneš, ostaviš sve, i odeš
na mesto gdje ona izdahnula i zapališ sveću. To su ti stari običaji. A ne nastaviš da čuvaš ovce, pa da staviš live, pa kao ti je žao. De ste suze? De? Pa vidit se po glasu da ti je samo novac, novac u glavi. De si bolan prijatelji? De si ti što su je snimali? Ljudi moji, ja sam rekla juče, baš suze, rekao suzo, ovo je zadnji video što ću ja pričam tamo o njima. Evo nek bude ovaj zadnji video. Nek bude ovaj zadnji video. Ostavimo humanitarca da priča, da brblja šta on želi, mi ćemo se posvijeti nekim drugim temama, jer bezvredno je više pričati o ili Iketu Šljiviću, jer svi znamo koliki si huligan. Od danas ćemo pričati o drugim stvarima. Nema više Milke, ja nemam više razloga da ja pričam o tebi, shvataš? Ko je shvatio, shvatio je. Ti nisi uopšte bitna osoba, o tebi se nije pričalo što si ti nekom bitna osoba. O tebi je se pričalo ovde, jer si jedina osoba tamo na Udbini koja je toliko zlobna, koja je snimala tu staricu, koja je iskoristila, koja je napunila džepove i koja je nakon njene smrti snimila live. Live na farmi. Umjesto da staneš, da ostaviš posao, da odeš ispred kuće, da zapališ svijeću, ti si snimio live, mislim. Pa šta drugo čovjek da ti kaže nego sramota, bre. Sramota. I neka ovo, ljudi moji, bude zadnji video. Nek se u ovom videu zadnji put priča o Iliji Šljiviću. Mislim, tek da shvatiš da si ti bezvredan za nas. Milka je bila razlog što sam ja pričala o tebi. Nema više Milke, nema više razloga, se pominje ta druga zlobna osoba koja će dole, budite sigurni, da snima i da priča o Milki još godinu dana. Samo iz straha da mu ne opadne kanal. Zapamtite što sam vam rekla, znači, pričat će o njoj Ilija još mnogo, mnogo, mnogo vremena. Snimat će joj grob, živeće i od njenog groba. Eto, vidite sami.